dan bio je jedan od, da kažemo, pa možda najtragičnijih ili najznačajnijih dana u novijoj našoj istoriji. Zanimljivo da se poklopila dva događaja. Godišnjica šestoaprilskog bombardovanja Beograda. 80. godišnjica. Da, 80 godine već, ali godišnjica. I, nažalost, napustio nas je, pa, recimo, poslednji veliki šmekir one stare Jugoslavije i zaista možda, kako da kažem, ono, poslednji mangup među pevačima pravi gospodin Tozovac. Da. Prosto to znači da smrt je možda najbolji način da se setimo veličina jednog umetnika i možda potpuno neverovatnog umetnika. Umetnika koji je sigurno mnogo veći umetnik nego Marina Abramović. Ljudi ili da kažemo široka publika stalno misle su ti narodnjaci bili neki ljudi koji su kako da kažemo, to je onako otišao dete, kupio mu tata harmoniku, pa on svi naučilo da svira i trte mrte. Dragan je bio harmonikaš pre svega. Njegovo pravo ime jeste Predrag, ali ga je otac zvao Dragan. I pošto mu je otac, kao što znaš, streljan, ostalo je da ga zovu tako. Tako da je ostao kao Dragan. Dakle, publika obično misli da su to neki ljudi koji je tako sviruckaju, znate, kao što su sviruckali čobani u frulu dok vode stoku na ispašu ili negde već. Međutim, Dragan je bio izuzetno školovan muzičar. On je prosto virtuoz na harmonici. Ja se prosto ne osjećam dovoljno pozvanim da hvalim to sve kako je to pre neki dan Zahar izgovorio o njemu. To je bilo onako prosto jedan omaž njegove virtuoznosti u sviranju, ali ne samo u virtuoznosti u sviranju. To bi bilo isto kao da, onda bi bio isto kao Stefan Milenković, na primjer. Nećemo što lošo Stefana onda kažemo, nego je on poznavao apsolutno svaki od naših napeva, melosa, kako se to kaže, svakog kraja. On je, kada govoriš da je on bio šmeker i mangup, da doista govorio je da je toliko dobar da voli da Makedoncima prodaje, da svira Makedoniju bolje od njih, da Vojvođanima svira Vojvodinu bolje od njih i da Vlasima svira Vlaško bolje od njih. Ja mislim da nema čoveka u ovoj zemlji koji ne zna barem jednu njegovu pesmu. Vidim da su se pojavili čak i politički analitičari koji su postali jedanput stručnjaci za umetnost koji bi zapravo da nam kažu, ali ne smeju još uvek. O čemu se to radi u Ide Milo Lajkovačku prugu? Taj verovatno prvi i najbolji rege koji je ikada snimljen u čitavoj na zemlji. Ona je toliko spora kao rege, da ide kao morava. Onako, dokono. I odražava potencijale ljudske slobode u najlepšem smislu. A priča koja ide uz nju, ta priča o dva drugara, jel? Ova gospoda mogu da pomenu, ali nikako ne smeju da kažu šta se, o čemu se tu radi. Da su ta dva drugara, kako je sada to politički korektno reći, pripadnici u stvari dva različita antifašistička pokreta u Srbiji. To nam neće reći. Zato što to nije jedina dimenzija te pesme. Hvala Bogu da ona druga dimenzija, ta ne euforična, nego da kažemo rajska, ta sloboda je divota kojom ta melodija ide, ona govori o toj neuzbuđenosti, opuštenosti, onome što u stvari je malo, čega je malo bilo u Srbiji, a što je Srbin sačuvao u svom duhu. To može tako. Ide lagano, prugo. Da ne, da eto tako, jedno podne u kome tako šetaš.
puši cigaru i onda ćeš gledati. U tom, da kažemo, nekakvom osjećanju potpune opuštenosti i uživanja, blagog uživanja u čitavoj spoljašnjosti oko sebe, ona lepota toga prikriva u stvari možda ovaj drugi deo priče. A sad, ovo što ja kažem nije rekao ni Miša Đurković, ni, ne znam, ko se od ovih političkih analitiča koja tu već pominjao Tozovca, ali mnogo lepše su govorili o njemu muzičari. Da kažemo da je taj Tozovac iz našeg, pa nećemo da kažemo najsrpskijeg grada, ali verovatno je drugo najsrpskijeg grada, ovo isto Kraljeva, koje je i te 41. Verovatno živelo svoje najteže dane u poslednjih 100 godina, verovatno. Ako ne računamo možda veliki rat, koje je krvarilo i kod muzikanata. I to Tozovčevog oca su streljali. To je karakteristično. Mi imamo u stvari arhetip kulture koji pripada Marina Abramović i arhetip kulture koji pripada Dragan Živković kao Tozovac. To se postavljaju, samo po sebi se suprotstavljaju. Jedan koji je živeo kao običan čovek u vreme koje je nama dogledno, recimo pre 60 godina. Da, 30. godine sigurno rođen je bio mali kad su se streljali, imao je valjda 5-6 godina ili tako nešto. Kazuje da mu je majka rekla, kaže, ajde uzmi svire, kaže, kad ga nema, kaže, da bar ne bude sve u tuzi. I on je, uprkos toj težini, uspevao da zrači pozitivno. Njegove pesme su realno ljubavne. Da li ne sve? Recimo, ako Draga hoće, ako neće. Ja ću drugu da povedem u Šarenom cveću, logično. Kako da kažem, to je o onoj privlačnosti se govori. Ne govori se tu o ljubavi. Ali naravno, barem ova pesma, ajte da kažemo, mi tako zvuči. Znači, to je nešto što je karakteristično i za ljude koji su nešto jako, jako teško u životu preživjeli. Da onda zrače potpuno jednim suprotnim osjećanjem kojim to nadilaze. Mislim da je to neko čak već pomenuo kada je on u pitanju, a ja to ponavljam zato što je to odavno bio mi utisak. Prosto onda, ali u muzičkom smislu, ta virtuoznost i poznavanje tog melosa, da se, on je, između svega ostalog, pazite, kakav je to bio muzički talent, on je 68. ili tako negde, 60. pre, znači, mislim da to svirao je u onom Lotus baru free jazz. To je čovjek da se prekrsti. Da jedan Tozovac može da svira u free jazz orkestru, pri čemu free jazz je ovako prilično teroristička muzika, i ja verujem da je on imao svoj način da u tome uživa. Ima festival u Kanjiži, on je jedan od važnijih svjetskih festivala tog free jazza, ali ne znam da li još uvijek postoji. Kako god, znači, pa šta bi prikrivao? Tu tragediju koja se s nama dešavala pre 80 godina. Ali nemamo mi mnogo toga novog da kažemo od pre 80 godina. Ja sam odrastao kao dete čiji su roditelji u Beogradu upravo na toj autokomandi preživjeli bombardovanje, koji su krenuli u to sklonište u Karađorđevom parku koje su Nemci izbombardovali, sreli ovog oficira koji ga ih je vratio, i onda su ostatak preživjeli u tu podrumu. Da bi odmah posle bombardovanja napustili Beograd, pa se tek posle 3 meseca vratili jer nije bilo bezbedno dok su Nemci zauzimali, i tako dalje. I nemamo mi mnogo toga da kažemo, osim tako, znate, kada bih ja govorio, eto, to se desilo u mojoj porodici, to zapravo nije uopšte važno. Ono što je mnogo važnije, to je ono što se nama dešava sada. Sada možemo još nešto novo da kažemo. Da je potpuno iluzorno zamišljati da je neko svoje namere, koje su bile neposredno pokazane tog 6. aprila 1941. godine, ponovio koliko juče nama u lice,
Nemački ambasador nam, ili juče ili preključe, nam je objasnio kako su oni Srbiju bombardovali, da mu je u principu žao, ali da su oni time izbjegli genocid na Kosovu. Pa vidite, ja ne propuštam da u razgovoru sa vama ne pomenem zlikovačku ulogu RTS-a. RTS je tog dana pokazivao razne stvari, slike, bombardovanja, ljude koji su govorili sa pijetetom, ljudi koji su bili u Beogradu kada se bombardovanje događalo, ali onda usred te emisije u udarnom terminu pustio, ja mislim, austrijskog ili nemačkog novina, nisam siguran, iz Beča jedan, koji je kazao zapravo na sam 6. april u dnevniku da je to bombardovanje bilo takođe opravdano. To je uradio RTS na 6. april. Kakva je to i čija uređivačka politika? Kakva je to diverzija? Govorili smo ovde raznoraznim satanizmima. To je ravno ustaškom zlu. Tako nešto uraditi za 6. april. Toliko za gospodu Ilja Stefanovića i onog drugog što im je direktor. To, prosto neverovatno. Oni za to treba da odgovaraju krivično. To je prosto kompletna uvreda srpskog naroda od strane državnog servisa. Jel, medijskog, naravno. Ko će da ih tuži? Pa ne znam, za doista bi valjda neko trebao da se oseti uvređen, pa da ih tuži. Prvo bi neko morao da se oseti uvređenim. Mi sedimo oko nas da ne vidimo slovo ćirilice. Mi se ne bunimo ni protiv naših šefova. Ko će da tuži? Pa ima ko bi mogao da tuži. Ali da će da tuži? Kako da vam kažem, siguran sam da bi postojalo odgovarajuće pravno tumačenje na tu temu. Ako se to ne može sankcionisati u Bosni i Hercegovini, u Ustašiji i tako dalje, kao čemu mi da govorimo? To nam, kako može to da se toleriše ovde? To je taj, to je inače vaša česta teza o tome da ljudi neće slobodno da pokazuju mazohističku strukturu ličnosti. To pusto trpljenja da ga neko psuje i da mu svaki Božji dan na tim vestima vi vidite kojoj politici to pripada. Znači, to ne može, to ne radi niko ko može da misli, da želi da dobro ovom narodu. Znači, naglašavam, to može da misli. Ne može ni da misli da želi dobro ovom narodu. Mislim da bi malo više dobrog mišljenja o ovom narodu ne bi škodilo na tom javnom servisu. Nisu ni oni sve te krave, pa da ih bira tamo neka struka. Nisu oni sudstvo. To, oko toga, to je ono strašno. I posle 3 dana, dakle, onda nam nemački ambasador kaže to isto. Gospodin Šib, nema ko da ga opozove. Nećemo kvariti vam sa Nemačkom, okej. Okay. Nećemo kvariti. Ali onaj koji je prethodni izjavio nešto slično, zaboravio sam mu ime, odvratno, je morao da ode, i ovoga bi trebalo sad da opozvati. Toliko sebi možemo da dozvolimo, specijalno zbog nemačke politike prema Srbiji. One iste takve slogeranske, proameričke politike koja mozgom svojim nikada neće da misli, niti da se stavi u kožu tih Srba, da bi im oni sve oprostili, samo kad oni više ovde ne bi klali ili želeli da poseduju ili da bi prestanu da žele da nas nema. To je tragično. To pokazuje ovo što smo s početka kazali. Namera se nije promenila. Prosto, kad vidimo Tozovčevu muziku, onaj taj prikriveni izraz koji ja vama sada, kao njegova tuga, taj koji je vazda prikrivao me veseljem, ovako izgleda. Potpuna uvređenost. To stoji iza u našim osjećanjima. Zato ljudima nije dobro. Ali kad već spominjemo Tozovce, jedna stvar, kad već to pričate. Dobro. Tozovac, ja sam dovoljno matur da pamtim da se Jeremija pevao krišom.
da se Šumadinac pali topa retko kad peva. On je sam rekao šta se desilo sa tom pesmom. Onda da se tamo daleko krilo, da se nije pevalo, znači Kutruba sa Kosova ili Zazvazir i tako dalje. Ne, ali ja sad navodim pesme koje se nisu ili Vojvoda Sinđeliću, koliko nam je puta upadala na raznorazne žurke, rođendane i tako dalje, upadala policija i zbog te pesme, jel? Koja objektivno ništa specijalno. Znači, kažeš, niti poziva na ovo, niti poziva na ono. Toza nije samo pevao o ljubavi, kako tako je, kažeš. Tako je, ne kažem. Ono što je njegova veličina, zašto kažem da je on posljednji veliki šmeker stare Jugoslavije, ima tu još nekih, ali on je bio velika zvezda stare Jugoslavije. On nije odustao od one takozvane šumadijske dvojke. On je sve vreme u tom etno ili narodno melosu pravio svoje pesme, kao tako i pevao. Naravno, je narodni... pevač narodne muzike. Ali ne oni kao danas, gde se znači, sluša, ne znam, Orijen, gde se sluša ovo, gde se sluša ono, stigli su do Indije u kopiranjima, ne. Znači, jednostavno, čovjek je pevao ono što se peva ovde, ono što je nama, upravo to što ste rekli, ta Morava koja teče, znači ti talasi sa Morave, pevao je prave pesme o ljubavi. Pevao je pesme o onoj pravoj, divnoj ljubavi. Dakle, ne ono skini gaći da te... Ste, ali pomenuli ste Jeremiju. Znači, slučajno znam šta je on sam govorio o toj pesmi. On je govorio da je da prostite drug stari, mnogo volio da mu on to peva. I da mu je on jednom lično svirao i da je više puta tražio da mu, ili bar dva puta da mu ponovi tu pesmu, da je on to volio. Za sudbinu te pesme vi ste u pravu. Tozovac je kazao sledeće, kaže, pa nije ona zabranjena, nego je jednostavno tako, nije se puštala. Pa naravno da nije zbog artiljerije. Ja a kad pominje, tako je, ali osim svega ima on druge pesme, nešto, idem... Šumadinac pali. A šubara me kvari. To ide kasnije, da. Znači, to su ti tragovi u kojima je umetnik, kako da kažem, on je u muzici nešto što je na javnoj sceni to je bio nekakav minimax. On je prvi pevao o delijama. U njegovim pesmama ovo nije krezuba sirotinja. Ovo nije jedna odvratna druga i treća ili peta Srbija. Pa zato vam kažem da se suprostavlja koncept kulture. Koncept kulture koje nažalost se pripada Marinu Abramoviću. Zato je njegova smrt prošla, ja se izvinjam, zato je njegova smrt prošla tako neopoželjno. To je stravično, ljudi. Pa mi nemamo toliku veličinu. Otišao je, to je stravično je to što se desilo, znači da to tako prođe nezapaženo, bre, kako se zove nekim mediokritetima i nazovi umetnicima, ovde se drvilo, bre, samo što nismo imali 7 dana žalosti ne znam čega. Sramotno je čovek koji je bio, da kažemo, koji je branio taj izvorni melos, koji je, znači, branio, mi smo svi ono što treba da budemo i što smo bili u predanjima naših predaka u Tozini, Tozovčanim pesmama. Mi nismo u ovo što pevaju klinci ovi danas, ne znam. Nemate pevača koji može da peva. Ne, to su strašne stvari. Zato je on velik, zato što je ostao Šumadinac, zato što je ostao Jeremija, ostao Artiljerac, ostao je Delija. Sačuva identitet. Do kraja. Rečima, I to treba poštovati. Pogotovo u današnje vreme kada nam satanisti kolo, bre, uzimaju, igraju noću, bre, življavaju se, kako se zove. Ovo je strašno, sve ove mitinzi, sve satanističke orgije, ovo je, ne mogu da verujem da se više ništa ne krije. Pa ne, drugačije, promenila se taktika. Znači, od vremena kada je izvršena patent kontrarevolucija 2000. godine kod nas, do danas metode su se izmenili. Znači, izmenio se, i to se vidi po poslednjih 2 godine. Znači, radikalizacija svih demonstracija u Americi koje postaju sumanuto nasilne, gde se zaista dešavaju neobične stvari. Znači, pre neki dan. I kaže, i onda se neki crnac tako zaleteo kolima i krenuo nožem na 2 policajca. Pa što nije bacio bazukom, pucao na njih, nožem na dva policajca, a treći ga ubio. On je ubio jednog. I to ne nožem, nego delujem... pogledajte kakav je bio metod. To je bio metod nenasilne borbe. Kad gledate Gina Sharpa i njegovo delo koje su oporaši koristili za obuku. To je bio metod nenasilne borbe.
Sada su se metode promenili, sada dolaze metode na nasilne borbe. I kad pogledate proteste na zapadu, trenutno ove anti-covid proteste, oni su prilično nasilni i policija odgovara nasilno. Makrona već od žutih prsluka do danas, a ima tome vremena, upravo proganjaju za zversko ponašanje policije. Pogledajte metode demonstranata u Belorusiji od prošle godine, što će s ovim prolećem ponovo verovatno da krene ukoliko se mere ne preduzmu na vreme. Mislim, znači izmenila se taktika. Sada je taktika nasilna taktika. To je izazivanje, u stvari reakcija tuđih vlasti. U Americi nećete dobiti šta se dešava. Ne mogu da osude licemeno ni ovoga koji je ubio takozvanog Georgea Floyda, koji je ubio Georgea Floyda, tog policajta, Chauvin, tako nekako se zove, pri čemu bi trebali da odgovaraju svi ostali prisutni, nisu sprečili ubistvo. Znači, to je mera. Nema više defund the police, nema. Država njih odgovorima, kako su, ima da povećamo izdatke za policiju. Tako da će oni biti, tako će da deluju, da ne ubijaju baš svakog crnca koga se dohvate. Mislim, zato oni beže. Metode su se promenili. Kako se promenio metod? Sa radikalizacijom i besom njihovog stanovništva i njihovom reakcijom. To je nešto potpuno drugačije od toga kako će ti ljudi govoriti o demonstracijama od 750 ljudi u Beogradu ili o demonstracijama, naravno mnogo većim, u Belorusiji, koji su apsolutno orkestrirani sa svih strana i svaki od onih malih zemljica, ovih baltičkih, koje nema smisla da budu zemlja, ali neka im bude. Odande se kuje rđav plan prema nečemu što je rusko, jer su i Belorusi nekakvi Rusi. Kao što i pravi Ukrajinci sada dezertiraju, jer su oni Ukrajinci koji znaju da su malorusi i znaju da identitet, imaju veliki problem Ukrajinci sa mobilizacijom. Sada metode postaju metode malih grupa. Pogledajte, Majdan je prvi u stvari tog tipa. Tu su protesti koji su trajali mirno, naglo sa radikalizacijom, sa dolaskom obučenih pripadnika, koje obučava ovaj Kravčuk koji se sada ponovo vraća u politiku. Član Komunističke partije Sovjetskog saveza i sve ostalo. Znači, no, Bože moj, znači, ja samo hoću da kažem to, dakle, promenili su se naprosto metodi. Mi vidimo da i naša opozicija demonstrira takve metode. Udri, zakolji, prebićemo ga, udri na ove, napadne fizički. I da se to čini kao nekakva emancipacija ili demonstracija slobode. A svi znaju da su to u stvari zečevi poput Guaida iz Venecuele, koji su tu samo da odigraju neku ulogu, da se nekako prema njima načini nekakvo nasilje i da se ono tako predstavi. Ne mora čak ni nasilje da se načini nad njima, koliko je važno da se napravi dobar povod, da se nekako nasilje i da onda krenemo, dakle se on, jer šta se u stvari priziva? Tamo su se prizivali raspad države u Belorusiji. Raspad države se dogodio u Ukrajini. Raspad države se dogodio kod nas. To su posledice, iako su se metode promenili. Samo kad su vidjeli da su takozvani nenasilni metodi Gina Sharpa zamenjeni nasilnim, onda je situacija drugačija. Zato niko nije mogao da kaže da Lukašenko nije, da je radio nešto što niko drugi nije radio. Kada god zapravo pogledate kako dejstvuje zapadna policija, ona deluje 100 puta brutalnije. Samo kad god imamo medijski prikaz demonstracije sa zapada, mi imamo bliske snimke iz takozvanog neposrednog dela gde je kamera udaljena na 4 do 5 metra. Dok kad pokazujete demonstracije iz Beograda, kad pokazujete demonstracije iz Ukrajine, iz Belorusije, iz svih zemalja koje su morali da imaju, naravno Gruzije i tako dalje, sve gde menjaju, Moldavije ili bilo čega, znate, onda se te demonstracije snimaju iz dronova, da se vidi koliko ljudi ima, ako ljudi ima.
Znate, to, to je prosto neverovatno do koje mene se frizira. Znači, cilj čitave manipulacije medijske stranosti jeste da se pripremi na tlo mekom silom na koja se kasnije dolazi tvrdom silom. Mislim, bože moj, mislim, toliko smo odrasli da bar toliki realizam možemo posjedovati. Dobro, ali ja samo jedno pitanje. Moram se priznati, osim one tuče prošle godine u julu, ove demonstracije ove godine sve su bile onako mirne i korektne i objektivno bilo bi komplikovano ovaj, da bude baš tuča tolika zato što je veliki procenat policije u civilu prati ovaj, sva ta događanja i onda je nezgodno da kolege bio kolege, mislim, nije u redu. I toga ima, ovaj, ali u svakom slučaju ovaj, još uvijek je bolje dok su mirne nego da budu potpuno divlje. Malo je umetnika koji su insistirali na sebi. Znate, to je pitanje ovog, kako se zove, recimo, Mozarta koji je bio luda, to je tipičan umetnik. Beethoven je pokušao nešto drugačije. Danas, kao i tada, kao i uvek, umetnici rade za novac. Ovaj. Evo i ovaj naš košarkaški umetnik ovaj, iz Denver Nuggetsa je danas izjavio, pošto su ga hvalili njega i kaže, ja samo radim posao kod koji sam plaćen. Pogledajte koliko je to bezosećeno, doista. Koga briga za Denver Nuggets? Ne, Tozovac je, međutim, viša vrsta umetnika koja je tražila nešto. Ja se njega poredim pomalo sa Minimaxom, koji je svojom delatnošću na estradi, čini mi se, možda nešto slično bio. Da se i čuvao delimično identitet i, da kažemo, u poznoj karijeri, ovaj, prosto se za identitet zalagao, ovaj, u ostalom čuveno Šešeljevu izjava je pala kod njegove emisije, ovaj, koja naravno, znate... Dobro, nije Šešeljev izjava slučajno pala, naravno, da bi mogli da nas provlače, kako se zove, da smo divljaci koji koljemo zarađenim kasnikama. Ja mislim da je Dragan Živković bio baš onako jedan minimaks ovaj, u muzici, ovaj, jer prosto toliko, znači, ne samo tog virtuoziteta, ne samo nekakve tehnike, nego onoliko poznavanja muzike, ta apsolutne autentičnosti. To je čovjek za koji možemo da žalimo, a ne onaj Panos.